Danas obeležava 25-godišnjicu obnove rada i Demokratska stranka u razgovoru sa građanima pre svega ne želi samo da se prisjeti sve ono što je zajedno sa građanima Srbije uradila za prethodnih 25 godina, već želi i da napravi jedan ozbiljan plan za budućih 25 godina. Ono što jeste istina, to je da je Demokratska stranka svesna svega onoga što je bio problem, a problem su bili pre svega u jednom momentu loši kadrovi Demokratske stranke i mi smo svesni da smo pre svega tim nekim lošim kadroviranjem i nekim našim greškama i zbog toga izgubili prethodne izbore. Demokratska stranka, mi od naših osnovnih vrednosti nismo odustali. Demokratska stranka se borila i borit će se za vladavinu prava, za slobodu medija, borit će se za naše institucije, samostalnost institucija, borit će se protiv jednoumlja, borit će se za demokratiju u društvu. Svedoci smo da sve ovo što sam vam malo pre i pomenuo, da je i dalje problem u našem društvu, tako da nama predstoji 25 godina novih borbi. Mi sa građanima želimo da napravimo ozbiljan plan i to je ono na čemu će Demokratska stranka raditi, pre svega jedna komunikacija s građanima, jedan ozbiljan pristup i borba za demokratiju u Srbiji, koja sigurno da nedostaje. Mnogo toga se promenilo, ono što jeste dobro i ono čega smo svi svesni, to je da je Srbija na evropskom putu i to je dobro, ali pomenuo sam da mnogo je problema što se tiče sloboda medija, mnogo je problema i oko ovih drugih stvari, tako da u narednom periodu zajedno sa građanima radimo i na povratak poverenja građana, i na animiranje naših članova stranke, i na povratak Srbije tamo gde je mesto, a to je sigurno mesto u Evropskoj uniji.